Podignem da nam pojasni prva o čemu su tačno pričali. Ti ćeš bar, nećeš ko Đole da lažeš da nisi rekao ovo, nisi mislio. Ja mislim, ja mislim još gore. Što je Dejan bolestan? Pa zato što je pričao o nekim tripovima. Znaš, ono, kad je to bilo što je bilo valjda posle žurke sa Alex, nemam pojma, posle toga pričao da neke tripove imao, prebacilo ga pa izašao napolje. I on je mu rekao da su to totalne budalaštine, kakve crne tripove. U redu, da psiha možda malo odreaguje, razumeš? A kako izašao napolje? Kao u glavi? Ne, izašao napolje ispred izolacije, do udarne vazduha, kao anksioznost nekada ga je spalila. I ušao u neku dimenziju. Diagnozu. Pa još da krenemo u dimenzije, da ulazimo stvarno. Onda je valjda neki trip prebacilo ga u glavi, zato što je posle 5 godina marno nešto za sisu drugo. Razumeš? I tu ga prebacilo, verovatno je očekivao manju sisu. Otkud znam. Jer su to prvi silikoni koji si dotakao? Pa nije, valjda je dotakao. Pitam što? Pa nije, i bio 5 godina u braku, kao klinac ušao, možda i jesu. I onda, znaš, tu je imao neke budalaste i glupave tripove, kao nešto si istripovao, ali kaže, na trenutke je imao samo te prebače i vraćalo ga. Ja sam njemu rekao da te stvari apsolutno su totalna budalaština, šta njega može da ubacuje u bilo koju vrstu tripa. Posle svega onoga čemu je prisustvovao, šta je doživeo ili bilo šta, prema nekoj osobi ili od strane u ovom slučaju neke osobe. Tako da tu je budalaština totalna. I tu smo, o tome smo pričali, zezali smo se. Video sam da nešto počeo da mulja, da gleda dole u pod. I onda sam mu objasnio da te stvari su apsolutna budalaština, da život ide dalje, da mora da se nastavi dalje, da nisu to jedine sise koje će pipnuti, na primjer. A kakav trip je ušao tačno? Pa to mi malo pojasni. Pa posle 5 godina i Dalile, onda sa Aleksandrom, nekako mu je, to je negde posle 5 godina braka, totalni prebačaj na nešto, da, razumeš, što se izdešavalo. I naš prvi put je bio tako blizak sa nekom devojkom posle braka od 5 godina, a da to nije bila, eto, u ovom slučaju, Dalila. Eto. Da. Razumeš, eto, konkretno nazivam imenima. Posle Dalile je legao prvi put sa nekom devojkom u krevet, razumeš, imao te erektivne reakcije ili šta već. Ili ih nije imao, pa si istripao. Imao, poverio se, pa imao. Rekao je. Pa rekao sam. I onda mu je to bilo totalno čudno, nejasno, da li griže neke savesti ili grižnja, ako lakše razume. Tako da je u taj trip se ubacio kao posle Dalile se smotao sa nekom, pa mu je to bilo čudno što to nije u stvari ta neka osoba s kojom je bio 5 godina. I tu ga je bacalo. Onda kaže, kad sam se vratio u trenutku i pomislio, bože, sačuvaj, što se meni desilo, bože, da li sam ja normalan? Ja sam onda rekao da nije normalan. U tim situacijama u kojima na taj način razmišlja koga boli kurac više. Tako da je to apsolutno. Vidi, a i s druge strane, ok, razumem, 5 godina, razumeš, zamisli 5 godina da sediš s nekim, zamisli neko da prođe pored tebe, tebi je to šok, razumeš. A i kao mlad je on ušao u taj brak, koliko si godin imao? 21 godinu, šta je on proživeo? Ja sam govorio i ovde mnogo ranije da se on ko sisavac odvojio od mame na drugu sisu, razumeš, i to je prosto nešto što je rezultiralo onim čime je rezultiralo. I te neke priče, znaš, klinac je bio, glupav je i dalje, ali prosto, daj da sad ti je ovo bukvalno ko hitan slučaj, razumeš, ono, ušivaš ranu, ne brineš kakav će rez biti, razumeš, ne brineš. Posle ćeš ići, da, posle ćeš ići na estetske operacije skidanja ožiljaka, pički lepih materina, ali u ovom trenutku je bitno bilo zašiti to sve, pa na koji god način. To je prosto takva situacija i tu ga je bacilo, tu ga je prevrnulo, tu mu nije bilo jasno, znaš, ko je ta žena sad pored mene. Posebno kad zaspiš pa se, na primjer, probudiš pored nekoga, a budio si se 5 godina pored jedne osobe, razumeš? Budio se 5 godina pored Alili, odjednom se probudio pored Aleksandre. Razumiš? To je, taj ga je trip bacio i kao malo griža savesti. U stvari sam objasnio da tu nema griže savesti, da tu nije postojala griža savesti ni sa jedne strane, kada su se mnogi drugi stvari dešavale, da je to gotovo, da je svem u tome kraj. Ali on, znaš što je lepo, što on tebi sve priča? Što on to na drugom, u smislu da ne plaši se da će to da zvuči bolesno ili nenormalno? Pa dobro, to je i bolje. Kako si istripo je tako podeli sa vama. Da, to je, vidi, toga je ispasilo u mnogim situacijama. Mnogih stvari kada su ljudi, nisu nas slušali u stvari do kraja, gde smo mi... Đole, toga je ispašavalo u mnogim situacijama u kojima su nas osuđivali što mi utičemo sad na njega. Eto, na primjer, i te osude i ta priča o tome da li neko utiče na njega ili ne utiče,
meni je nekako poenta bila i meni i Sandri i Franu i Tara je bilo tu u određenim situacijama da ovaj da nekako bude da se izađe iz one situacije koja je jako ružna i jeziva situacija, znaš i sama mislim neverovatno sigurno ti znaš bolje nego mi i na polju kako se na primjer i videlo i gledalo. Ja na primjer ovdje imam mnogo blaži utisak o nekim stvarima koji su mi jako strašne jer ja u određenim situacijama i adrenalin i sve i svašta mi ne vidimo pola stvari koje se negdje tu izdešavaju, nekako s polja se mnogo bolje vide situacije, tako da eto vidjeli ste u tim situacijama i ko je kakve namjere imao, ko je šta pričao i ko je šta izgovarao i ostale stvari gdje negdje kada na kraju krajeva kad se i vidi taj rezultat bilo kog rada negdje ti bude i drago što je ovaj kako se zove što je eto ta rana tako zakrpljena, pa ćemo vidjeti kad se skinu konci da li će ići na estetske operacije, tu možeš zajedno s Alex. Odlično objašnjeno. Dejane, ti si prvi momak koji se osjetio loše što ima erekciju. Ne, znaš kako, to što mi se desilo što sam pričao Marku... To je zbog defekcije. Ne, to je zato što probudio sam se onako nešto u snu, ne znam ni šta sam sanio, šta je bilo. Jednom sam skočio i stripovao sam se, znaš kao šta ja radim to, znaš, je moguće ovo. Izašao sam napolje. I onda vratio sam se, možda sam minut bio maksimum. A šta si osjetio kao... Pa ne kao nešto u grudima, kao da trebam potrebu nešto da se pravdam nekom, da ja treba nešto nekom da objasnim, kao kako će to sad da se gleda, šta će prokomentarišu neku u kući, ne znam šta. Dok nisam sebe vratio da sam ja ovdje slobodan, da mene boli, da nemam kome da se pravdam, da sam ja... Pa čudan! Znam, nego sam taj neki osjećaj, da. Čudno mi je bilo u tom trenutku, posle sam se vratio i nastavio da spavam tako da funkcionišemo najnormalnije. Ali nekako taj trenutak mi je bio ono, što kaže Đedić, posle 5 godina, znaš, nije bilo ono, lagano. To su vjerojatno neke stepenice koje moraš da prođeš. Pa da, to je ta barijera vjerojatno koja je pukla i nema više toga, tako da sve se prošlo. Brane su popucale u meni i to je to. Što kaže Đedović, je bitno da je rana zašivena, posle ćeš ti to da lackaš. Posle sve to ide, da pušta se kosa i ostalo. Otvoreno da ti pitam, nekako se meni čini da više nisi toliko ranjiv što se tiče tvoje bivše supruge Đedović. Ne, taman posla. Bio sam... Izvini, molim te, Ivana, u ovom slučaju smo pribegli tradicionalnim metodama preboljevanja. Da ga tutne negdje i ajmo... Da, razumiješ, vidi se, eto, umeju i te tradicionalne metode da daju rezultat. Da. Da, vali, nastavi djeli, da si ranjiv, da li... Da. Hvala me, potrvenim. Ja. Da, nisam ranjiv. Znaš kako, stvarno me ne interesuje ništa. I to stvarno iskreno kažem. Sad kada bi nešto malo pokušao da uvijem, slagao bi. Imaće ljudi priliku da gledaju vikend specijal premijera u nedelju u dva. Moja ispovest u mom životu. I najviše me je dotaklo to što sam 5 godina izgubio kontakt sa porodicom i što nisam proveo to vrijeme s njima. A onda kada sam ovdje pričao i sa Markom i sa Sandrom i sa Franom i sve to nekako, kad gledaš ti neki porodični odnosi su najbitniji u svemu tome. A onda Marko kaže u jednom trenutku će, pošto svakog čeka ista sudbina, u jednom trenutku će žaliti što nisi proveo taj neki period sa tim ljudima, sa porodicom. I nekako to mi najteže pada od svega toga. A ovo što sam izgubio i ovo što mi se desilo ovdje, hvala Bogu, pa mi se desilo koliko god bolno bilo, koliko god da me iskasapilo, da me negdje izlomilo i u glavi i u srcu i u kostima, naučilo me pameti da vrednem, da cenim i ljude oko sebe i ljudi koji su mi se pojavili ponovo u životu i nekako sebe da stavim na prvo mjesto i da samog sebe usrećim. I nekako trudit ću se u tome. Tako da što se tiče te druge strane, ne interesuje me ništa šta se dešava. Ja tu više nikakvu niti komunikaciju želim da imam. Niti me interesuje, niti je ta griža savjesti, niti bilo šta. Ne interesuje me. Slobodan sam, sam sam sa sobom. Ovaj odnos kako bude išao između mene i Aleksandra Ičića, razvijat će se da li ka boljem ili ka gorem. Vidjet ćemo, ne znam kako bude išao. Nisam Bog da bi znao. Ja bih volio da to sve ide ka boljem i da bude nešto normalno u kući ako bi moglo kad vidim šta se sve dešava. A kad bi bilo u nekom takvom intenzitetu ili kontekstu, to mi ne treba. Tako da vodim računa o svemu i nekako kad sam pregurao ovaj period od 3 mjeseca koji mi je bio katastrofalan, pregurat ću sve u životu. Nekako mislim da sam ojačao i psihički i da ću kroz ovaj reality emotivno da sazrem onako maksimalno. Sazriš. Sazrim. To je i šepka vuče. Pa da, malo, padeži, frljam se, frljigi. Hvala ti puno, Dejane. Hvala, naravno i Marku, gledamo sljedeći videoklip.